Dobar, ja? Jutro sam ti zabijen. Mladosti! Baš na nje on sad triba. A što je, nemaš ne moj broj, jel? Kad si ti nazva? Kad sam zva. Što, ne znate se javiti? Što je? Ne znaš zvat? Kaki? Njao sam. Nije ti ovo nešto. Imaš ti bolji? Jel imaš ti bolji? A? Njemu nikad ne valja. Ko imaš bolji, donesi. Di ćeš, Stanka, što ste slučajno na Sreku, jutna? ko imaš bolji, donesi, ja ti kažem. Viš me? Slušaj, jel imaš imena? Ime? Sad što ja vodnjam mislo, gdje pravi se. Gdje ćemo ih? No, pitan nismo. A ja se Stanki idem sad. Šta se javlja sad? Sad se javlja nakon ovoga? Pa nećeš ti problema, neću ja imati. Ja takvih problema nemam. Ma šta se ima javljat, letu ima, ajde. Ajde, stavi ovi kurac na glavu. Stanka! Eto, naš kućak! Ko ste ispragu? Aha! Lipo nas je blagoslovila. Daj još jedan blagoslov. Stanka! Ajde, pušti, boj. Ajde, ajde! Ispragu! Vidiš, Dragan, ovo ti je plag i ovdje samo imaš kupiti paškoga sira, a ne u, ne znam di, na kakvim štanovima, odite to je gore. Ajde, za mene. Ja sam ti ovdje kući. Doma. Madonna! On ne vjeruje da ima boljeg sira od njegova, on uzima. On uzima na akciji, onda se dođe s otim falte, a ja to ne mogu ustati staviti da sam gladni od vuka čovjek. Ješ ti na trgovine. Ovako ćemo da, ja znam što je to, ja to provivat neću, nego ćemo samo uzeti jednoga i mi onda prašimo dalje, tako? Ali imaš koji? Aha, i ovdje imaš. Ima, da. Je cijena uvijek ista? Ista, uvijek ista. Madonna, koliko je ovi težak? A bit će tu do 2 kila. 2 kila? 2 kila. A za nas dva ima neki manji? Manji, nema manji, samo veći. Onda mi, znaš što ovako, uzet ćemo od toga maloga. Ima i komadića. Neće te komadića, ja znam što čovjek prodaje, u mene nikad u životu nije zajebao. Ja se kod njega svako malo, daj mi od toga. Ovoga mi daju 2 kila. Eto, i zamota ga tamo i nek ti Dragan tamo plati da... Či zvada? Majte, ja čovjeku vjerujem, pa kad je on koga zajeba čovjeku Ja znam, viš ima vagu. Vaga ćemo pa ćemo vidjeti što je, ajde, pričemo, ajde. Evo, 2,40, 2,20. Odi 45, odbi 2,20 na plati. Znači, Dragan, plati čovjeku tamo da ljudi ne vidu da vadiš par. Da vidiš par je, to je to. Evo čovjek, ajde. Tamo iza, tamo plati da ljudi ne vidu. Pa ne, vi će neko da ti ne da račun, Dragan. Da, neće. Čuje, vi će neko da ti ne da račun, jesi normalan? Ma makli ste tamo, Dragane, pička mu mater. Zajebat ćeš čovjeka, Ajde, čekam te kod motora, čuj. Evo, dobro, evo. Madonna, čujemo se opet. I opet vidimo se. Dođi, kroz mjesec dana, ne boj se.
Nemoj govori da popnem kroz ljupo je. I poberto. Ti si govori, oni govori, ljupo to mi. Do padesu. Sad te vodim na jedno mjesto kad smo već ovdje, da vidiš što je život. Di ćem? Di me vodi? Ej, jebi srce, kurve, matere. Vedi. Što te briga dići? Aj, kad si s menom, ne pitaj dići. To ću stanki da... Živi život, Dragane, Bog te vidi. Živi život, sad ćeš se, kad umreš. Sad vidimo, ne treba nešto vidjeti pa se javi. Čet, Dragane, evo vidiš, ovo će se zvrći. Zvrć? Ovo, dragi, sad ćeš vidjeti što ti je život. Ma daj, ma vozme pušku, Boga te molim, ma nisam ja za ovo. Dragane, daj ćeš kući da snimiti. Nisam ja čovjek od ovog dalje. Probat će.